ovo što ćete sad čuti je moja nikad izbačena pesma i svi su na Instagram story o ovom kom sam objavio su bacili hype da im se sviđa. Ostavi mi potpisa i datum ultimatum. Kako vam se čini chat? Novi Sad ne da ti mira. Znači, bilo je otprilike 65 hajpova u DM, kao dobra je naš ono, ali ja nisam objavio jer nekako, kaže dobra je kad se stiša, znao sam, opet hate, ali da, šta sam krenuo da vam kažem, bilo je dosta pozitivnih komentara kao, brate, dobra je, nego ja nikad nisam objavio zato što je nekako ljubavna, ne znam, to mi ne ide uz mene, brate. Ali eto, tih 18 sekundi je hteo brat da vam pokaže, brate. Ljudi s TikToka pišite, ocenite od 1 do 10.